Meni se čini da smo već u prvoj godini shvatili da je jako važan, da postoje neka znanja koja mentori daju mentijima, ali da istovremeno postoji toliko toga što mentiji žele da saznaju, a što nije pitanje rada jedan na jedan, nego svima treba neka podrška u tome kako da se snađu sa projektnim aplikacijama, na koji način da razumeju sektor u kome rade i šta su neka kretanja i trendovi, kako da razumeju neke trenutne društvene, političke i ekonomske probleme koje su u vezi sa kulturom i medijima. I u stvari sve to oni dobijaju kroz edukativni program. Dakle, kroz edukativni program se nekako trudimo da budemo u toku sa onim što su neke potrebe za znanjima i veštinama mentija. Ovih 10 godina deluje skoro ceo moj profesionalni život, tako da se svašta izdešavalo i neverovatno je koliko se kreativno mentorstvo od jedne relativno male grupe ljudi koja je verovala u tu ideju mentorstva sada proširio ne samo na regionalni program po prvi put ove godine, nego na neka partnerstva širom Evrope, koliko smo novih mentorskih programa uspeli da podstaknemo i pokrenemo. Mislim da smo mentorisali i pokrenuli bar još 10-15 drugih inicijativa, ne samo u Srbiji, nego u regionu i širom Evrope. I u stvari to je neki otisak kreativnog mentorstva na ovo društvo, ali i šire, koji je potpuno fascinantan. Eto, samo neka sreća i zadovoljstvo koje dolazi iz toga.